Ha? Za minutu. Ajde. Želio sam da ovu reportažu odavde sa ovog turnira započnem tobom. Ti si sin pokojnog Obrada Pešića i u svakom slučaju za veliku, poznatu, pirotsku porodicu Pešić. Ovakav način poštovanja šahovskog kluba Progres mnogo znači. Naravno, meni je izuzetna čast i veliko zadovoljstvo što se okupio veliki broj ljudi danas da s jedne strane odigramo neku partiju, a s druge strane da se prisetimo Obrada Pešića Šmehe koji je bio pasionirani šah. Mislim da je ovo pravi način da se promoviše šah i uopšte sport u gradu i da se promoviše prave periste. Tebi će biti teško da govoriš o tome, ali Obrad je bio divan čovek, skroman čovek, igra je dobro šah, bio je poznati inženjer u Tigru. Dakle, jedan viđeni Piroćanac i u svakom slučaju dobro da se mi Piroćanci međusobno poštujemo. Naravno, poštovanje je osnov svega i mislim da je ovo prava stvar. Dobro, ne, ja se nadam da će ovo postati tradicija i da ćemo svi mi koji smo poznavali Obrada Pešića biti ponosni na njega. Naravno, i ja se nadam da će ovaj turnir postati tradicionalan i koristim ovu priliku da se zahvalim svim ljudima koji su podržali ovaj turnir, tu naročito mislim na gradske vlasti i na Slobodnu zonu Pešića. Hvala ti lepo.